Sanja, ovo nije vreme za tvoje sprnje i šale. Ne šalim se ja, Milana. Ona ne plače što je njegov otac živ ili umro. Ona plače zbog razloga i šoka, to si pravo, da. Sve su radili i scenirali kako bi Viktorija donela odluku da abortira. Toliko o velikoj ljubavi i o svemu što je Marko ovde pričao za Viktoriju 8 meseci, 9. Napolju se otvorila i afera Mateje iz Zagreba, znate si o kome ja pričam, koja je nastradala u 8 mesecu trudnoće. Svet je zgrožen. Osmakčići su ispali ozbiljni monstru. Šta su oni spremni da urade? A ja ću prvo da tebi dam, Viktorija, sada reč, pa ću ti izneti sve detalje. Ali ja ne znam, Milana, šta da kažem.